MK Grupa je srpska kompanija u okviru koje posluje 35 povezanih preduzeća. Zapošljava 4.500 ljudi, jedan je od najuspešnijih poslovnih sistema u zemlji, lider u agrarnoj industriji i šećernoj industriji. O poljoprivredi kao perspektivi razvoja Srbije, budućnosti MK Grupe, razgovaramo sa predsjednikom MK Grupe, Miodragom Kostićem. Dobar dan i dobrodošli u N1 program. Dobar dan. 2014. godina bila je puna turbulencije i previranja na globalnom tržištu. Koliko je to uticalo na poslovanje MK Grupe? Pa, ljudi kada pričaju o MK Grupi, uglavnom pričaju u sadašnjem vremenu, a stalno zaboravljaju da je to firma koja je počela sa radom pre 32 godine. Rezultat 2014. je u stvari kontinuitet poslovanja ovih 30 godina i, da kažemo, naše predviđenje šta će se desiti 2008. da ne kažem šta nas čeka u nastavku 2013. i 2014. i mi se već i sad pripremamo za ono što se desi 2015. i 2016. i naša predviđena su bila uglavnom dobra. Naime, predvideli smo da će biti gore nego što je bilo, tako da smo se tome i prilagodili. Tu prevashodno mislim na adekvatno finansiranje ili bolje rečeno restrukturiranje duga možda i godinu, dve dana, nego što je bilo ko razmišljao da će se ova kriza desiti. To nam je pomoglo da u krizu uđemo već uveliko spremni i da iskoristimo šanse koje su bile ispred nas. Podsjetiću vas još jedan put da kriza ima i drugu definiciju. To je vreme šanse. I mi pokušamo da iskoristimo tu šansu. Kada govorite o toj budućoj strategiji i opredeljivanju za neke nove grane, neke nove oblasti, da li je usmeravanje na zelenu ekonomiju jedan od pravaca u kojem će se kretati razvoj MK Grupe? Videli smo da gradite vetropark kod Kule. Da vam kažem, i opredeljenje za zelenu ekonomiju nije od juče. Opet ću se vratiti na to. Mi smo evo, skoro 4 godine pokušavali da dobijemo građevinsku dozvolu za gradnju vetroparka. Konačno smo dobili, evo prvi smo krenuli, ja sam to obećao još pre 3 godine, da ćemo mi biti prvi koji ćemo napraviti i prvu vetrenjaču koja će zaista se vrti, a ne da ćemo napraviti papire. I to će se i desiti. Međutim, ja bih rekao da je trend, svetski trend je svakako sve ono što je renewable i to se tačno zna zašto je to tako. Ali isto tako svetski trend je proizvodnja hrane ili potrošnja energije. Dakle, onaj ko investira u energiju i onaj koji investira u proizvodnju hrane, pritom mislim efikasno investira, taj sigurno neće promašiti. I ja bih dodao još jednu stvar, a to je svakako turizam. Turizam jednostavno zato što samo pre 10 godina bilo je nezamislivo da vi malte ne obiđete celu zemljinu kuglu, ako na vreme kupite avionsku kartu, to možete da uradite za nekih 500 eura. To je nezamislivo bilo, dakle sve će definitivno mnogo više da putuje, ako uzmete samo dve zemlje, Indiju i Kinu, koje imaju 2,5 milijarde ljudi, gde standard raste stopama nepojmljivim za Evropu, samo da jedan mali deo tih ljudi poželi da vidi neki drugi kraj, pa to je više nego dovoljno za razvoj celog turističkog sektora i to je razlog zašto mi ulažemo u turizam. Da li su te tri grane koje ste sada nabrojali u stvari i neka šansa Srbije koja do sada nije dovoljno iskorišćena? Pa da neko pogrešno ne razume, Srbija je izgubila mnogo šansi i propustila mnogo šansi do današnjeg dana, ali nadam se da neće to raditi u budućnosti. Imamo veliku komparativnu prednost u poljoprivredi, stvar je čisto matematička, mi dan danas na ovako niskom nivou produktivnosti proizvodimo više hrane nego što nam je potrebno, a malo pre sam rekao da je budućnost u proizvodnji hrane, pogotovo organske hrane. Inače smo tu negde na nivou proizvodnje energije koliko trošimo, ali imamo ogroman potencijal za veću potrošnju energije. O potencijalu za zelenu energiju pričali smo malo pre, znači imamo ga više nego što nam je potrebno. A sa druge strane, za razvoj turizma, što je, ja bih rekao, jedna od najbitnijih stvari za Srbiju, jer ona upošljava veliki broj radnika i to baš te profesionalne strukture gde Srbija ima najveći broj nezaposlenih. Znači, ovih ljudi sa osnovnom školom, recimo i srednjom školom, to je upravo radna snaga koja je potrebna razvoju turizma i koja se najlakše zapošljava u hotelima. Srbija sa južnom Srbijom koja je zelena,
koja ima mnogo prirodnih bogatstva, ja bih rekao, prilično dobro zaštićene nacionalne parkove, banje i tako dalje. Ima mnogo prostora za rast u budućnosti, naravno ako se bude vodila i adekvatna ekonomska politika. Adekvatna ekonomska politika, to nam je najvažnije da bismo razvili te, kako nazivamo, strateške grane, konkretno poljoprivreda, vi ste dugo u agrobiznisu. Šta je to što nam nedostaje da bismo iskoristili sav potencijal i sve resurse kojima raspolažemo? Pa nedostaje nam vizija, kao i mnogo puta do sada. Mi smo jednostavno izgubili viziju. Svaka nova vlada priča o novom programu razvoja poljoprivrede. Postoji samo jedan pravi program. Nebitno ko je ministar poljoprivrede, ali je važno da ga neko jedan put napravi. Ja mislim da bi danas i dobar, malo veći farmer i poljoprivrednik mogao napraviti dobru viziju razvoja poljoprivrede. Samo da neko da mu to napiše. On možda ne ume da napravi program, ali zna šta je dobro za poljoprivredu. Za današnju poljoprivredu, ja bih rekao, mnogo je važno ukrupnjavanje i stvoriti održiv poljoprivredni, da kažem, resurs. Da li su to nekadašnji kombinati ili nešto što je slično, koliko ja znam, do današnjeg dana naši kombinati nisu prevaziđeni. Znači, stvoriti jednu ekonomsku celinu koja u krajnjoj liniji nije potrebna ni subvencija. Razvoj poljoprivrede sa subvencijama i usitnjavanje poljoprivrednog posjeda, kao što je bilo nekih ideja u zadnjih 20 godina, je upravo obrnut proces, suprotan od onoga što ceo svet danas radi. Te vrste programa danas ne uklapaju se ni u jednu politiku, a pogotovo ne u politiku Svjetske trgovačke organizacije, koja preporučuje ukidanje svih vrsta zaštita i umanjivanje subvencija da bi na globalnom nivou omogućila globalnu konkurenciju. Ako želite tome da se prilagodite, onda vi naše učesnike u tom procesu mora na vreme da pripremite za tu utakmicu. Sad pričamo o agrobiznisu. Mnogi od tih poljoprivrednih kombinata su potpuno propali. To su preduzeća koje su otišle u stečaj. Mi znamo da ste vi zainteresovani za neka od onih 180 preduzeća u restrukturiranju. Rekli ste da to što ste zainteresovani za 67 ne znači da ćete sva ta preduzeća i kupiti. Da li imate neku jasniju sliku o tome? Da li postoji neki uži izbor? Možete li da nam kažete za koja zaista vlada pravo interesovanje i koja bi mogla da budu kupljena od strane MK Grupe? Pa, što se nas tiče, lepo ste rekli, mi smo samo poslali pismo zainteresovani. U krajnjoj liniji možda se desi da tog pisma ne ostane ni jedno preduzeće za koje ćemo biti zainteresovani. To zavisi od uslova pod kojim će se to preduzeće prodavati, zavisi od konkurencije, ko će se javiti itd. Ali ono do čega su mi generalno zainteresovani, to je sve ono što ima nekakve veze sa onim biznisom kojima se mi danas bavimo. To je u svakom slučaju prvo poljoprivreda, trgovina poljoprivrednim proizvodima, mesna industrija, hotelski biznis, šećerna industrija ili nešto naslonjeno na to. Dakle, sve što bude u tom segmentu, mi možemo biti i bit ćemo zainteresovani, pod uslovom da bude po adekvatnoj ceni. Kada se vratimo sada na šećernu industriju, vi ste počeli poslovanje u Ukrajini. Koliko je ova kriza uticala na to poslovanje? To smo pričali na početku ovog razgovora, ali hajde sad ponovo da se vratimo na to. Da li je tu bilo problema s obzirom na sve ovo što se događa u Ukrajini? Mi nemamo u kontekstu, kako većina gledalaca misli, da imamo neke sada konkretne probleme. Kao kompanija nemamo, ali imamo probleme zbog opšte situacije u Ukrajini. Srećom, nalazimo se uglavnom u ovom zapadnom delu koji nije pogođen direktno ratnim sukobima i nemamo tu vrstu problema. Međutim, imamo problema sa devalvacijom, nestabilnom finansijskom situacijom, problemima u izvozu proizvoda, naime Centralna banka ima odgovarajuće ograničenja prilikom izvoza proizvoda, jer deo deviza ostvarenih menja u lokalnu valutu po kursu koji nije adekvatan itd. itd. Ali, da kažem, mi ostajemo i dalje u Ukrajini, ne prodajemo naš biznis, kriza nekad donosi nove šanse. Ako bi se pojavila i adekvatna mogućnost da kupujemo neko od naših konkurenata, ja bih pre rekao da više od 50% da bismo nešto tamo kupili nego to što bi ovo naše prodalo.
Često se govori o tome da nismo dovoljno iskoristili poljoprivredno zemljište koje posjedujemo. Pojavila se priča o tome da bismo mogli da prodamo strancima zemljište. Tu postoji jedna grupa koja je za, koja je protiv. Govore oni koji su protiv toga da je to nešto što je od nacionalnog interesa, da se ne može prodavati poljoprivredno zemljište. Vi zastupate onu teoriju da to zemljište treba prodati i da ga je bolje iskoristiti. Dakle, da li postoji opasnost ukoliko prodajemo poljoprivredno zemljište strancima? Kako sam stariji, sve više učim iz narodnih izreka. Narodne izreke su nastale kao plod više stotina godina nekog nataloženog iskustva. Mi smo samo jedan mali period života, pre nas je isto neko postojao. Kad narod kaže nije važno čija je kokoška, nego samo je važno da kokoška nosi jaje. Tako je mi i sa zemljištem. Ne vidim uopšte ni jedan razlog zašto je važno čije je poljoprivredno zemljište. Važno je da to poljoprivredno zemljište daje zaposlenost, investicije i ono što je najvažnije, maksimalan mogući rod i prihod. Jer to je najvažnije za Srbiju, u krajnjoj liniji za svakog penzionera ili ono ko je bolestan ili za svakog radnika u administraciji. Znači, važno je da imamo što veći output od svakog onog hektara zemljišta. Ja bih kao neko koji ima, da kažem, jednu od većih firmi u poljoprivredi bio najviše zainteresovan da država ograniči prodaju zemlje strancima, jer bi konkurencija bila manja, pa bi MK grupi bilo lakše i jeftinije da kupi zemljište. Ne, obrnuto. Ja mislim da je konkurencija poželjna, niti MK grupa, niti jedna privatna kompanija u Srbiji može kupiti sve zemljište. Nama je važno da od tog jako važnog resursa, gde Srbija ima komparativne prednosti, napravimo resurs koji će povećati srpski GDP na korist svih građana Srbije. Srpska vlada trenutno se bori da poveća BDP, da ostvari pozitivan rast. Mi smo zavisni od uvoza, zavisni smo od duga. Traga se za merama koje će povratiti srpsku privredu i koje će pokrenuti putem oporavka. Šta vi mislite da bi bile ključne stvari koje treba da se dogode pa da srpska privreda krene iz te recesije i stagnacije? Pa evo, dok smo na terenu poljoprivrede, Holandija na otprilike sličnoj površini koliko je Vojvodina ima izvoz ili proizvodnju 80 milijardi eura. Naš bi GDP pomoglo da povećamo izvoz samo za 2 milijarde eura. A mi trenutno izvozimo 3 milijarde eura. Znači, ne da budemo Holandija, nego da budemo samo 10% od Holandije na istom resursu koliko ima i Holandija. Nije to nemoguće. Više je to pitanje u glavama ljudi i oni koji donose odluke nego u novcu. Dakle, novac tu nije problem. Problem je ovde što ima 100 načina i 100 različitih institucija i grupa ljudi koji koče. A ima malo oni koji su spremni da pritisnu gas i da rizikuju. A da ne kažemo o tome da nešto i doprivede. To je nama ključni podatak. Poljoprivreda je velika šansa. Druga stvar, pričali smo o turizmu. Vi danas imate, recimo na ovoj planini, imate 340 sezona sa trenutno koji rade u MK Mountain Resortu i 150 stalno zaposlenih. Dakle, 500 ljudi observira ovde goste u ovoj siromašnoj ovde opštini gde je prosečna plata 17, 18 ili 19 hiljada. U MK Mountain Resortu je za ovu godinu, za 2014. prošla plata 39 hiljada dinara. I to za, da kažem, to je uglavnom su nisko kvalifikovani radnici. To je put koji vi možete da kratko vreme i brzo da povećate zaposlenost. Ja ne verujem da je budućnost Srbije u proizvodnji Mercedesa, Audija, BMW-a i tako dalje, jer mi jednostavno nemamo toliko sofisticiranu radnu snagu. Slažem se da ima mnogo prostora u IT industriji, mi imamo mlade, pametne ljude, ali treba im napraviti atraktivan ambijent, jer kad pogledam te mlade ljude sa elektrotehničkih i drugih sličnih fakulteta, čim progovore strani jezik, pruži im se šansa, završe fakultet, da kažem, na treće države Srbije i odu van Srbije. To je veliki problem, te ljude treba zadržati, ja mislim, kod mladih ljudima
još dosta potencijala, ali treba naći kako ih zadržati da ostanu u Srbiji. Kad kažete treba naći kako ih zadržati, šta je vaš prvi predlog? Ja mislim da mi treba još više da promovišemo preduzetništvo. Non stop pričamo o tome kako promovisati preduzetništvo. Međutim, ta bolest nemanja preduzetništva nije samo u politici. Ona je u vaspitanju kod kuće, u familiji. Ona je u obrazovnom sistemu. Ona je u religiji i na kraju politici. Svaka od ove četiri institucije, mogu da krenem od familije. Ako vi danas imate roditelje koji promovišu pravilo da im deca rade u državnim institucijama, pa što ga šaljate tamo? Pa ima sigurnu platu, a i ne mora mnogo da radi. Greška. To nije promocija preduzetništva. Ako imate religiju, da budemo iskreni, koja baš ne promoviše mnogo preduzetništvo i bogatstvo i tako dalje, nego ja mislim često i suprotno, to nije dobro. Ako imate politiku koja ne promoviše razvoj privatnih preduzeća, izuzev onoga da budemo pošteni, ono što premijer non stop ponavlja, ali nisam siguran da premijerovi sledbenici to isto tako misle. Znači, mi politika zvanična mora konačno promoviše da sve što može biti privatno, da bude privatno, jer ono je efikasnije i poznato je pravilo, državnim rukama je uvek manje efikasno. Neke stvari naravno treba da ostane u državnim rukama, ali sve ostalo što može biti treba da bude privatno. I naravno imate na kraju obrazovni sistem. Ja sam imao skoro jednu raspravu sa dekanom koju sam ponudio sve kapacitete MK grupe i šećerane, i mesnu industriju i poljoprivrednu industriju i svima rekao, evo vam moj prostor, šaljite vaše studente od druge, treće, četvrte godine da rade kod nas. Znaš što je on meni rekao? Pa nismo znali da vi to hoćete i ostalo. Ja kažem, jeste me pitali? Pa ne, a mi smo čekali predlog sa vaše strane. Pa nije moj posao edukacija, vaš posao. Vi primate platu od države da edukujete buduće kadrove. Vi mene treba da pitate, vi treba kod mene. Ako ja kažem ne, to je druga stvar. Ali vi niste ni zakucali na moja vrata da me pitate da li bih ja na praksu primio studente. Pa dajte mi jedan razlog da ih ne primim. Jer ja uvek vidim da će barem jedan deo od tih studenta koji bude dolazio kod mene na praksu, može sutra hteti da se zaposle. Nažalost, te promene idu jako, jako sporo. A šta mislite da je potrebno da se promeni to u svesti ljudi? Prosto nisu dovoljne vladine mere. Šta tu treba zaista da se dogodi da bismo imali tu promenu, taj zaokret? Ima loša i dobra, da kažem, poruka. Dobra je poruka kad na vreme krenete, sigurno ćete stići. Znači, treba da krenete sa promocijom preduzeća, evo od ove emisije sada, pa onda svi ovi stakeholderi koji sam sada govorio treba da učestvuju u tome. To je, da kažem, dobra strana te stvari. Ajmo, krenimo sad odmah. Loša, to ne može preko noći. To je jedan spor proces koji se pomera lagano, korak po korak. Ne možemo mi za ovoliko godina učmalosti, sporosti, nemanja preduzetništva da se promenimo za jedan dan ili jednu godinu. To je jedan proces. Ali što je mene lično tiče, trend je tu najvažnija stvar. Ako vi taj trend promenite na ovu stranu, napravili smo veliki uspeh. Kako procenjujete sve ovo što preduzima vlada Srbije kako bi srpska privreda bila pokrenuta i izašla iz stagnacije? Pa ja mislim da pitanje je toliko široko da ne znam kako da odgovor stavim u jednoj rečenici. Što se mene tiče, promena zakona o radu je bila jedna od ključnih stvari koja je pokazala istinski reformski kurs. Da li je to omogućilo da vi zaposlite još ljudi, promena zakona o radu? Ja bih rekao, omogućilo je veću radnu disciplinu, jer je novim zakonom o radu praktično stavljeno, da kažem, stavljeno na odgovarajući nivo odnosi između poslodavca i radnika. Da se jasno i glasno stave jedanput pravila, a ne da postoji ucenjivački kapacitet sa one strane gde ima više glasova, što se najčešće i dešavalo. Praktično su vama nekadašnji zakon o radu kreirali mnogo ljudni sindikati u preduzećima gde nije bilo vlasnika. I to nije bilo normalno.
je taj zakon o radu nije bio adekvatan evropskom zakonu o radu ili nekim drugim zakonima o radu od u zemljama koje su veoma konkurentne. Koje gotovo zemlje, da li je to Južna Koreja, Japan ili ne znam koja druga. A zakon o radu je bitan stup podizanja konkurentnosti svake privrede, ali apsolutno svake privrede. Sada evo vidim novi zakon o građevinskim dozvolama i tako dalje. Ide to sporo, vjerovatno bi mi svi voljeli da je to brže, ali ja mislim da tih 20 godina tranzicije u kojoj se mi dan danas nalazimo dovelo je do toga da je to toliko teško promijeniti. Ja sam svestan, ja radim 32 godine u privatnoj firmi. I toliko tih prepreka ima na svakom nivou da to zaista nije normalno. Ja ću podsjetiti još jedan put da dobijanje građevinske dozvole za vetrenjaču, gdje vam sede u redu preko milijardu eura investicija, potrebno je 26 lestvica koje morate da pređete, pritom ne možete da skočite po tri, nego da bi se skočili na jednu, morate da pređete prvu. I tih 26 lestvica, konkretno MK grupu i našeg partnera Italijana, koštalo je 4 godine. Zašto to nismo radili za 3 mjeseca? Jer sve to što je bilo i pre 4 godine imamo i danas. Da, ali izgubili smo 3 godine. Izgubili smo 3 godine prihoda. To je problem. Pomenuli smo zakon o radu. Što mislite o ostalim potezima? O merama štednje? O monetarnoj politici? Oko monetarne politike, ja mislim da i ekonomisti i privrednici, ne baš uvek svi, pogotovo ne oni koji imaju velike dugove, složili smo se. Ne možete voditi u principu monetarnu politiku te za 10-12 godina imate kumuliranu inflaciju od recimo 220-30%, a u istom momentu deprecijaciju dinara za recimo 100%. Ajde da kažemo taj odnos 1:2. Prevedeno na jezik ljudi, vaši gledalci koji mogu da razumiju, to znači sljedeće. Da smo mi našu privredu za toliko učinili manje konkurentom. Dakle, svaka roba iz uvoza je za toliko koliko kurs nije pratio inflaciju, praktično jeftinija nego domaća, ili bolje rečeno, izgubili smo ogroman broj radnih mesta, jer sve one firme koje više ne mogu da prodaju svoje proizvode, jer smo ih kompenzirali uvoznim, sada su zatvorene i to je, da kažem, to je toliki gubitak za našu privredu koji će se meriti milijardama. Mi smo praktično tim merama direktno subvencionirali strane privrede, a mi nemamo para ni za sopstvene subvencije. Šta je rešenje? Pa rešenje je voditi jednu aktivnu politiku kursa koja treba da prati praktično produktivnost srpske privrede. Ja ništa nisam rekao novo. Sve zemlje BRICS-a i ovih mladih lavova koje se pojavljuju i koje izlaze na tržište, pogotovo zemlje koje su orijentisane izvozu. I još jedna stvar koja uopšte nije dilema. Srbija ima samo jedan izvoz. To je izvoz. Srbija nema domaće potrošačke moći koja bi mogla da razvija srpsku privredu. Srpsku privredu samo može da razvija izvoz. A vi da biste mogli vaš proizvod da izvezete, dinar mora da ima adekvatan kurs sa stranim valutama. Vi možete da nas učinite za toliko više konkurenti i manje konkurenti. Logično bi bilo da nas činite većim, da kažem više konkurenti. To znači, mora se voditi aktivna politika kursa koja će omogućiti adekvatnu konkurentnost, koja će dovesti do razvoja srpske privrede i na kraju do blagodeti za svakog stanovnika ove zemlje. Evo i na kraju, šta biste preporučili nekome ko se sada odlučuje da krene u sopstveni biznis? Mislim da mi moramo i preko medija više pričati o tome šta znači otvoriti sopstveni biznis. Kada sam ja krenuo 1983. godine, onda nisam imao privatnu kompaniju u kojoj bi se mogao zaposliti i raditi, da kažem, bazirano na tome koliko doprinosim toj firmi. Da imam neki incentiv. Nego mogu se raditi samo u državnoj firmi, po onoj uranilovci, ja, ideš za pripravnika i tako dalje i zna se kolika ti je plata. I onda sam se ja u takvoj situaciji opredelio da krenem u privatan biznis. Danas je vreme za pokretanje privatnog biznisa teško, ali ima mnogo mogućnosti da se zaposlite u mnogim dobrim privatnim kompanijama i na drugim poslovima. Kad bi mene pitali, pre bih se opredelio da radim već u nekoj razvijenoj privatnoj kompaniji.
Naravno, za one najpreduzetnije, spremne na rizik, koji imaju neki mali početni kapital, i moram da kažem da danas nisu potrebne stotine hiljada ili miliona eura bi pokrenuli mali biznis, dovoljno mi je i par hiljada eura ukoliko imate dobru ideju. Ako imate dobru ideju, novac će se lako naći. Hvala vam na ovom razgovoru.